Dobar dan, dragi prijatelji. Vreme je da otkrijemo gde su i šta rade poznati. Počinje još jedan Grand News. Žela, čestitam ispred kompanije Auto Čačak. Želim ovom prilikom da ti uručim ovaj ključ od automobila Škoda Rapid Spaceback. Ja nisam normalna životem, ja ne znam kako mi se zepe. Sad živim za decu. Moraš prvo svoj život da imaš da bi bio dobar toj deci. Džejla Ramović je od Škode Auto Čačka dobila predivan auto. Kako je bilo na licu mesta, prenosimo vam u narednim minutima. Posle spektakularnog finala Zvezda Granda koja je održana u Beogradu, pobednica Džejla Ramović i Marija Šerifović, njen mentor, posetile su kompaniju Auto Čačak da preuzmu nagradu koju je nova Zvezda Granda osvojila. Čestitam ispred kompanije Auto Čačak. Želim ovom prilikom da ti uručim ovaj ključ od automobila Škoda Rapid Spaceback. Jako mi je drago što kompanija Auto Čačak i ove godine podržava takmičenje Zvezde Granda. Smo prepoznali ideju tvorca ovog takmičenja da podržimo mlade nade i na svoj način doprinesemo lakšem postizanju uspeha. Čestitam još jednom ispred kompanije Auto Čačak. Hvala puno, zahvaljujem se svima i bit će mi zadovoljstvo voziti ovaj auto. Nakon proglašenja u njenom Goraždu vladala je euforija, pa su svi izašli na ulice, a sada će imati još jedan auto više. Jeste, stvarno ja sam bila šokirana posle kad sam završila emisiju i sve sjela da malo uđem na Instagram. Baš sam bila šokirana koliko su ljudi, to je bila euforija neverovatna, baš kao da je neka, ne znam, kao da je reprezentacija pobijedila na nekom velikom događaju, nekoj velikoj utakmici, baš tako sam se osjećala jer ja znam da sam ja svirala sa svojim roditeljima u autu kad je Bosna pobijedila na nekoj utakmici i baš mi se to, baš mi je bilo drago vidjeti to da su ljudi tako bili, uz mene, stvarno. Da te deli sa mnom, deli svake noći, svaki dve. Dobitnica nove Škode Rapid bila je odlično raspoložena, a s obzirom na to da još uvek nema vozačku dozvolu, automobil će voziti njen otac. Pa nekako ja uvijek kad sam pričala ranije o tome, ja nisam baš taj tip da volim puno automobile, mene je inače strah vožnje i tako, to ne volim. Motori okej, to nekako volim, ali auto imam neki strah, ne znam. Ali eto, ima ko će voziti i drago mi je što će moj otac imati novo auto, kompletno novo auto. Džejla je još uvek učenica srednje škole i za preseljenje u Beograd još uvek je rano. Ja imam još 2 godine srednje škole i naravno nakon toga planiram upisati fakultet i ne bi trebalo još biti u Beogradu zato što ja sam u srednjoj školi u Goraždu. Jednostavno sve bih htjela, kroz igru riječi, a riječi su djela, oprosti molim te, vrati me. Još uvek je pod utiskom pobede i poruka koje stižu sa svih strana. Pa, poprilično nevjerovatno jer nisam i dalje svjesna svega, ali kada vidim onako milion poruka, pohvala, poziva, baš sam sretna. I još nisam to ja sve fino razmirala u glavi, baš je wow.
a uskoro će se Žejla pridružiti iskusnijim kolegama na festivalu Ulaz, gde očekuje i prvi veliki nastup u Beogradu. Naravno da sam presretna jer vidim da je to ogromno dešavanje, ogroman događaj i ogroman je čim nastupaju takve zvijezde na njemu, a tu ću se među njima naći ja i stvarno ne mogu da ne budem presretna. Čeka me još mnogo posla, mnogo emisija, mnogo putovanja. Ponosna je i na činjenicu da je posle mnogo godina jedna devojka odnela pobedu u Zvezdama Granda. Lidija Vukićević kao da ne stari. Mi smo je zatekli u jednom salonu lepote i otkrila nam je tajnu kako ostati što duže mlad. Lepota je stvar izbora, a Lidija Vukićević bira da uvek bude savršena, jer u očima ljudi ona još uvek ima 30 godina, pa je za to nekad potrebna i pomoć profesionalaca. Sve ono što žena želi, a želi da bude zategnuta, da ima savršen struk, da nema salce nigde, da nema masnoće, to radimo ovde. Tako da sam ja presrećna, prezadovoljna i uživam u jednoj divnoj atmosferi i jednom divnom, pre svega međuljudskom odnosu i s toga posle ide sve. Pa mala treba još da uči, mala još je mlada. U istom laser centru Lidija i Ana Nikolić se takmiče koja će bolje izgledati tokom leta kada se budu slikale u kupaćim kostimima. Pa dobro, ne znam, nismo krenule i sa istog i sa iste kilaže. Ana mora malo, Nani se mnogo više možda vidi zato što je ona stvarno izgubila dosta kilograma, a ja sam se vratila u neku devojačku liniju, moram da vam kažem. Mnoge žene koje slove za fatalne poput Lidije ne žele da otkriju tajne svoje figure, ali zato kada dođu na tretman imaju samo jednu želju. Hoću da izgledam kao Lidija Vukićević. Ljudi ne dođu ni do toga da zadrže ono što su bili, a već hoće da pričaju o tome, o drugima, kako izgleda ovako ili onako. Pa samo se trudite da zadržite ono što ste imali sa 22 i 3 godine, to je već veliki uspeh. Tako da taj trud treba da se nagradi i treba tako da se gleda. Mili moj, svaka kopija bi da bude original. Mnogi će reći da Lidiji nikakvi tretmani nisu potrebni. Uvek treba da se uradi, prosto evo ja sam videla na svom primeru, pre tretmana kad uradim merenje, posle tretmana za recimo čak i 6 cm ili 3 cm izgubite u struku, pa to je ogromna stvar. Nemam ja godine, nemam ime ni prezime. Lidija se ne prepušta protoku vremena kao većina žena. Njima je obično opravdanje, ma šta me briga, udala sam se, imam decu, sad živim za decu. Moraš prvo svoj život da imaš da bi bio dobar toj deci, jer ni toj deci ne valjaš ako kažeš živim za njih. Sve mi majke živimo za svoju decu. Čekajte, imam ja svoj život, pre svega, jel tako? Njen primer mogu da slede mnoge žene da za lepotu nije potreban skalpel niti bilo koje druge invazivne metode. Ja u teretanu nikada nisam otišla, moram da kažem. Pokušala sam nešto relativno, ne znam, pre jedno dve godine, međutim ne mogu, taj grč na licu ne podnosim, stvarno. Ovo je, uživate, nije invazivno, a dobijete fantastične rezultate. Ne mislim da mora da se rešava nožem sve, ne mislim da mora da se pušta krv da bi bilo, zato što sam se uverila da su stvarno ovo je pravi način da dobijete fantastično oblikovano telo bez ikakvog viška, bez ičega i da odete srećni, da mora da se skinete i da ste pre svega sebi u ogledalu dobro izgledate, pa onda i drugima. Jer ja sam samo nežna žena, a svaka žena tajne nosi. Pored svega kako je ljudi vide, ona je ipak samo jedna obična žena koja uživa u životu. Ne možemo da pobegnemo i ne treba da bežimo od te jednostavnosti i prirodnosti s kojom smo rođeni. Negde smo se svi pomerili kao zamišljamo nešto. Ne treba ništa da zamišljamo, treba da se opustimo i da uživamo. I to je to. Lepota njena, a ne u tebi.
Ljupka Stević kaže da mnoge njene kolege kupuju preglede svojih spotova i hvale se milionskim pregledima. Ona neće. E, moj ti, moj ti, moj ti. Izgleda da je kod Ljupke Stević kriza, pa je ogrlicu koju je nosila u novom spotu ponela i u jednoj emisiji. Ali to je bila samo šala za početak razgovora sa pevačicom. Moram da ti priznam nešto, imam ovakve i 20. Ne znam ko je, da li je ova možda bila na spotu, ali jeste čim je onako prišiveno nešto, tako da je prepoznajem. Ali zašto da ne? Onako potpunila sam styling svoj. Badeš mi reči koji s kamena je Excalibur, nije laka sa mnom pričat. Onda smo joj pojasnili da je to šala, jer većina modnih kritičara zamera njenim koleginicama kada se dva puta pojave sa istom garderobom ili obućom. Generalno imam i ja taj problem, vodim računa. Ali konkretno mislim, ajde sada da vodim računa baš o ogrlici, znaš, ili kao da promenim lak na noktima. Mislim, to su neke sada onako manje bitne stvari. Tako da mislim da sam onako upotpunila svoj styling i da, jeste ogrlica iz spota. Ovih dana Ljupka se provodi po Siciliji, jer kaže da je zaslužila malo i da odmori. Pošto je sada izašao eto spot, to sam onako prebrinula. Sada je sve na publici, jel, da li će da prihvati pesmu ili ne, mada ne vidim razloga da je ne prihvatite. Baš sam se onako potrudila. Sada ću sebi dati oduška, otići ću jedno 7 dana do Sicilije. To mi je onako bila želja da Siciliju vidim i eto, konačno, eto, ugrabit ću tih nekih 7 dana između onako nastupa da posetim to predivno mesto. Nadam se da ću uživati i onda, naravno, 2 meseca verovatno neću stati od posla. Poznavajući nju, sigurno će prvo posetiti Muzej mafije na Siciliji. Da, hoću. To mi je onako prvo na listi. Ima tu svašta nešto. Kažu da je sada i vulkan onako da se aktivirao, da je aktivan, pa vidjet ću koliko može blizu da se priđe, a da bude bezbedno. Tako da volim ja takve neke onako malo lude stvari. I ne laži me što si radio, sam da bio si s njom. Ipak najviše uživa u svom kostolcu, iako to neće da prizna. Pa morat ću ja neku livadu da postim, da odim malo u prirodu i da se onako rehabilitujem i da se resetujem. Ali nisam ja onako zaista neki sada megaloman. Ja to više volim tako malo da onako sama negde stvaram tu famu onako oko sebe. Inače sam stvarno jako normalna devojka. E, moj ti, moj ti, moj ti. E, moj ti, moj ti, moj ti. E, moj ti. Nije od onih koji kupuju preglede, pa je rešila da pesmu E moj ti pusti i da čeka pravu reakciju publike. Ja ne znam kako se prvo kupuju pregledi na YouTube-u. Znam da može da se plati promocija pesme, da ljudima onako iskače, onako prozrče, kao ej, Ljupka je objavila novu pesmu, ali meni čak ni tu reklamu neće da prihvati YouTube, tako da ne znam šta se dešava. Ovo su sada bukvalno sve organski pregledi. Zadovoljna sam kako to teče, ali znaš kako, nekada pesma je kada u 2 dana možda izbroji čitav milion, onda nakon par dana to stane. Tako da daću pesmi naravno i ljudima šansu eto, da je prvo poslušaju, ako im se svidi, oni će se vratiti ponovo i poslušat će ponovo. Tako da sve je sada na publici. U društvu mojih noćnih ptica. Da li je nekada imala problema zbog eksplicitnog sadržaja u spotovima kao neke njene kolege i koleginice, pa da joj je spot bio zabranjen? Ćuti, jeste, ma jeste, da, ono kao ispod 18. Moj prvi spot, kako zove pesma? Nešto avioni, kamioni, tako yes. Bilo nešto s avionima, sećam se. Ja nisam normalna životem, ja ne znam kako mi se zove pesma. A znaš kako se ti zoveš? To provereno znam, imam na ličnoj karti, mi piše. Stvarno, kako mi se zove prva pesma? Mora po mom. Da, mora po mom. Nažalost, taj spot je bio onako negde cenzurisan. Mada to je bilo, eto, te neke 2011. godine, verovatno je sada, ne, verovatno, sigurno je sada YouTube malo spustio te kriterijume kada su devojke onako malo gulišavije tako u spotu. I za kraj, pošto nije mogla da se seti imena svoje prve pesme, može li da se seti svog pravog imena? Ja sam Ljubinka. Ovo se vraćamo na onaj prethodni prilog koji smo uradili i koji mi je fenomenalno. To Ljubka, sad bi mogla se promeniti to u Biserka.
daš mi nemam jednu pločicu s ovoj biser. Vidi, ja sam dovoljno srećna sa svojim imenom što se zovem Ljubinka, da mi biserka uopšte nije potrebna. Vreme je da se rastajemo, ali samo do sutra. Doviđenja.